I ćao svima! Ćao! Danas snimamo koji video, Anđela? Otvaranje poklona Poklona? sa rođendana! Kome? Milošu i Dušanu. Koliko Duša napunio godina? 5, 7. Duša koliko napunio godina? 7. Eto ga, 7 gore, a Miloš? 5. Dobro je, a sada svi da urade šta? Lajkujte i subscribe-ite se! Tako je, koliko će biti subscribera? 400.000. 400.000 subscribera. I sada imate 3 sekunde da lajkujete ovaj video. 3, 2, 1, 0! Ko je stigo je, ko nije stigo, taj je šta? Zakasnio! Zakasnio. Dušane, da li si spreman za otvaranje poklona? Da. Miloš, jesi ti spreman? Spreman si. Medene, Marija, jeste vi spremne? Da. Spremne ste, dobro. Ajde, Anđela, krećemo. Otvaramo prvi poklon. Evo ga. Ajde, Izvolite. njih dvojice otvaraju. Ajde, Čekaj, da imamo šta ste dobili. izvolite. To je Dušanov poklon. Dušanov poklon. Čokolada. Čokolada, dobro. Daj vam, Anđela, da donesi šta ima. Auto. Čekaj da vidimo. Donesi ovdje. Ček. Pokaži, Anđela. Auto na daljinski. Auto na daljinski. Dobro je. Dobro. I šta još ima? Šta je to dole? I čokolada. I šta je to? Ovo kao srećan Čestitka, rođendan. dobro. Čestitka, bravo. Baš je lepo. Znači, prvi poklon je otvoren. A šta je ovo kod Marije? Sad Miloš je. Mara, to je njen poklon. To je Marija. To je Marijin poklon. Marija, vrati to u kesu. Sad Milošu A? Sad Milošu da jedan poklon. Ne, To je bio za Dušana, jel? možda... Ajde, za Ne, Miloša. ovo je Milošev. A Miloševa. Jeste Ajde. Milošev. Ajde, Miloše. Otvaraj. Gdje si otišao gore? Ček, daj. Šta je Ide. Da vidimo. Pokaži, Anđela, šta je dobio. Majica. Patrolne šape. to je pidžama, Anđela. Da imaš Evo, ti još? Sama, da! Zbunila sam se. evo. I Dušan je dobio pidžamu. Da vidimo. Nije to sobe za Miloša. Ne, čekaj što ja pričam. Ovo je soba za Miloša. Aha, dobro. Da. Gdje si, Maruška? Ostavi, to je tvoje. Da. Ovo je za Mariju. Dobro, vidi. Je li završeno? Ne. Evo, Još ima. Čekaj da vidimo. Dušan. ovo je Dušan. Ajde, Dušan. Ajde. Izvoli. Otvaraj, Dušane. Košulja. Da vidimo. Bravo. Košuljica Šta još? i farmerke. Farmerke imaš, Dušane, gledaj kako su velike. Bravo, A moj Ti si veliki dečak. Dobio strašnje. Mogu Mogu sad ovaj zajednički. Dobro. Ajde, Ajmo zajednički poklon. zajednički. Pa ima, šta je to? Uzle. Puzzle. Ko je to nacrtan tu? Blade. Ne, super. Munja McQueen. valjda. Munja McQueen. Da. Dobro, ajde dalje. Patrolne šape majica. Batman i šta je to drugo? Ne, šampone. Šampune. Zastavio dve. Spiderman. Bravo. Da vidimo kačke. Stavi na glavu kačke, vidi kako ti stoji. Wow, ja. šmeker. Stavi. Ja, gledaj šmeker. Koliko ima bombona, da vidimo. Jao. Evo i Dušan ima kačke. Da ima crtež, čekaj. Čujem. Ne, s Da ove vidimo strane. crtež. Ha, srećan rođendan. Dobro. I ova I što da piše? Andreja i Đorđe. Miloš i Dušan. Bravo. Šta je? Polako, ajde, treba još da se otvara. Ovo je moj. Ajmo ovaj. Ajde, To je moj. Ajde, to je Dušanov. Ajde, Dušane, da vidimo šta si dobio unutra. Šta? To je neki opasan poklon. Ispraže. Polako. Ajde ovo. Ovo da se slomi. Polako. Šta je unutra? Šta to plastično? Majstore. Set, nije, ovo je samo buš... Da, set za majstore. Da vidimo. Mama. Da, vidimo šta se dobija tu. Čekaj. Imaju klešta. Imaju šafovi, klešta, ima metar. Bušilica. Zajednički. Ajde. Evo i ovo. I ovo si dobio. Polako mora jedan po jedan. Evo zajednički. Nemoj se odjedno da otvara. Čekaj, stani. Polako. Dobro. Ovo je za tebe, I ovdje. Dušane. Bravo. Za Dušana. Evo ti Maru stavi ovdje. Dva ista. Ajde, jedno po jedno. Nema se odjedno da otvara. Da vidimo. Čokolada. Dve dukse.
Majica. Da vidimo majicu. Jedna i druga. To su dve majice, jel? Aha, da jedna. Dobro. Čekaj, Druga. Ajmo dalje da vidimo. I Dux. To su dobili isto, jedan je Spider-Man dobio- Dux. Ovo nama se odveže. Spider-Man Dux. Vidi, imate isto. A jeste vi vidjeli sad ko je šta donijeli, samo onako vadite bez veze? Dobro. Heroj. Jel znate? Tato je super heroj. Marvel. Marvel, bravo. Marvel. Ajde, idemo dalje. Odi, Maro, slaški. Složite lepo, ovo sve do sad ste... Majster. Ajmo sad ovo. Čekaj, jeste složili sve do sad što je otvoreno? Da vidimo, gdje je to? Evo. Gdje je roba? Evo Tu je, dobro. Ajde sad taj. Ovdje ima ove igre iz vrtića. Da vidimo šta je Evo to. imamo neka igra. Ovdje neka opasna igra. Igrica za Dušana I puzzle. Da. I puzle su tu. Čekaj da vidimo. Da vidimo puzle. Au, imaš 20 dijelova ovdje. Šta je to? Pismo. Imaš i pismo. Srećan rođendan želi ti drugar Aleksej. Bravo. Evo To je ti. iz vrtića. Ovo je ovako. za Milošu. Da vidimo dalje. Polako, mora redom da se otvara. Ovo je otvorena. Evo imamo ovo. Imamo. Dobro, ajde vidimo. To šta je? Imaju istu, imaju. Ovo za bacanje, ovo je Aha, neka igra. ajde. Evo, ovo je tvoj, Miloše. I ova majica. A ovo je Da vidimo. poklon od Tine, da se zna. Od Tine, da vidimo šta je dobro što. I to je to. I ovo je isto od Tine. Ima Čekaj, evo, ima to sve. nešto za gađanje, za To hvatanje je ono loptice. ovako. Haja, dobro. A šta je tamo? Haja. Majica. Fudbal majica. Dobro. Čekaj, Nemojte sve odjednom, sad čekaj. Čekaj. Jesi sve složili tamo što je otvoreno do sada? Ajmo sljedeće. Imamo što je sljedeće. Da vidimo. Sad čekaj. Mora redom. Čudim što To je... Redom mora, sad čekaj. Čokolade smo dobili. Da vidimo koje su čokolade. Da, to Dobro, evo ti, uzmaj čokoladu, uzmi tu jednu. Neka knjiga. Evo je Milka druga. Knjiga. Dobro, uzmi ovu snimi novčanik. i ovu. Evo ga, daj novčanik da vidimo šta se dobije u Ček, novčaniku. ček. Ajde, Marvel novčanik Spider-Man. Otvori da se ne. Da vidimo. Ti sam nešto da pokaže, čekaj. Imaš novčanik. Šta ima unutra? Nešto da pokaže, sad čekaj. Ajde vidimo šta će da pokaže. Ne tu, nije tu. Čekaj. Nije tu, ovdje je. Evo ga Dux. Evo, Ajde. ovo je htjela. Koliko ti imaš para? Koliko je to? To je 2000. 2000, ti znaš? 2000 dinara. I ko ti je to dao? Jedne su Miloševe, jedne su moje. A dobro, ko ti je dao? To je dao onaj Čiko. Pa Jagna za Dušana. Čiko sa Tatjanom. Jagna za Čiko sa Tatjanom. Oliver se zove. Čiko sa Tatjanom. Jo. Šta je Miloše? A što si otvorio poklon? Ti si sam otvorio poklon. Da vidimo što je dobro. Čarape, evo ti čarape. Pikachu ima. Pikachu čarape, izvoli. Ovu majicu. Ne vidi. Probaj jaknu da im valja. Pikachu. Da vidi. Probaj jaknu. Probaj da im je li ti dobro. Ovo su svi s Pikachu-a. Nek proba. Dušan, ne probaj jaknu da vidimo. Imate isto. Ovo jaknu. Daj Dušan, ne probaj jaknu. Imate isto. Ovo sam već bio probao. Pa probaj sad da vidimo, ajde. Imate Sedi tamo, isto, sad će doći nađi poklon Miloš. isto, nađi. Probaj da vidimo. Je ovo moj poklon? Taman. Pa ko je moj poklon? Da vidimo. Nađi istu kesu kao što Jel si taman? sad otvorio. Da. Dobro je. Stani, čekaj. Idemo dalje. I to moj. Nemojte mnogo da otvarate, mora polako da ide. A što on prvo ne sa stola, mama, nismo? Ovo je bilo u onoj kesi. Da Dobro, bi se pokaži to, sad daj šta je u toj kesi, da vidim. Ovo je za Miloša, ovo je Da vidimo Miloš šta, da dobio. vidimo šta, ajde. Miloš je dobio ovu čokoladu i ovo. Dobro, daj da otvorimo, čekaj da vidimo, šta je to? Šta je unutra? Dobro, Miloša daj, evo čokolada. čokolada. Se radi. Dobro, i šta je ovo? Mali bukvar. Evo ga. Ovo Da je vidimo. nešto što se radi. A, Jesi ti probao? dobro, čekaj, stavi ovdje da vidimo jedno i drugo. Znači, nemojte ići, sačekajte da ja završim, moram prvo da snimim. Znači, ovako, ovdje je svemir. Šta je ovo? Nalepnica Anđela neke. Lista je ovo. Da, ne znam šta je. Lista je da vidimo. Svemir, Ne mislim da je to dobro. neki radni list. Da, Dobro, ovo je nešto se je lepi. uglavnom neki radni list. Dobro, a ovo je mali bukvar. Da. Od 5 do 7 godina. Čekaj da vidimo. Da je za Miloša, to je Miloš. Miloš da Ima uči da piše slova. neka slova, tako. Jel ti Anđela zna sva ova slova? Da, ja sam na latinici napisano. Napisano već znaš. Da, Kako pišeš pisana pisano? latinica. Pa nisam još na, šta? Šta nisi? Još nisi naučila? Koje? Pisano. Ovo? Šta Pisano pa ne? latinice jesi naučila? Ne. Zašto? Tek
posle, valjda ne Ne znam. može se odjedno, vidi se. Dobro. Nemojte odmah otvarati sve, da vidimo šta ima još, ajde. Ajmo, hoćemo sad ovaj poklon. A moramo da sklonite prvo ovo što je otvoreno. Pomerite Poredajte ovo. tamo sve. Sve složite tamo. Evo ga, Da u vidimo. ovom poklonu ima nešto iza mene. Da vidimo šta je to. Ovo je za mene pidžama. Dobro, dalje. I ima i gornji deo, evo ga. I gornji deo. Gornji deo, Maro. Evo ga, ovo sam ja dobila. Idi kod mame tamo. Čekaj. Ovo je pidžama jedna za Dobro. Dušana. Za Dušana ima. Ova ista i za Miloša, ista je. Dobro. I Mara je dobila nešto, idemo da Šta vidimo. je to? Majica. Majica za Mariju. I još nešto ima. I još još? jedna majica. Još jedna. Bravo. Ajde vidimo ostalo. Šta još ima? ajmo sad ovo. Ovo je najveća kesa u istoriji kesa. Ljudi, gledajte kolika kesa. Da. Unutra ima lopta. Lopta, za fudbal. koga je lopta? Za Miloševa. Miloš, evo ti lopta. Čokolade još jedna. Loptu si dobio, Miki. Ima jedna velika čokolada. Velika čokolada. Majica, šta je ovo? Nije majica, Duks Kapa. i trenerka komplet. Duks i trenerka I kapa. jedna čokolada. Dobro. Vidi šta si dobio. Zbog lopte morala volika kesa da bude. Dobro. Ti otvaraš poklone, sve redom. Ne otvaram. Poni. Ma nema veze, ajde. Pikachu. Za koga je taj duks? Ne znam. Za koga je duks? Za koga je ovo? Pa za, ne znam, Evo je trener. za Miloša. Da vidimo. I I Pikachu trenerka. Dobro, dalje. ovdje Spider-Man. Ajde, Čekaj, uzmi. Stavi na čekaj. sto ovdje, na Ista sto. majica. Na sto raširite ovdje, ajde. Da se lijepo vidi. Ovdje ima jedan duks. Znači sve stvari raširite na sto. Ajde, raširi na sto, da vidimo. Duks, Dobro. Ista Tako majica raširi. koju smo već dobili. Sve Spider-Man. Ajde dalje. trenerka. Trenerka. Isto s- Dobro, I ova dalje. ista majica. I majica, da vidimo kakva je majica. Šta je to nacrta na majici? Pa, formule. Dušane, šta je nacrta na majici, znaš? Formule. Nastavljamo snimanje, otvaranje poklona. Da vidimo šta je ovdje. To smo snimili. Da vidimo ovo. Čestitka. Dobro, za Dušana. Šta imamo još? Ovo je od babe i dede. Da vidimo šta ima unutra. Jedna majica. Koja je, da vidim. Evo ga. Auto. Dobro. Majica. I autić, ali već ga imamo. Šta je već ga imamo? Nije autić. I jedan autić. Da, daljinski. Dobro, to je Da. to. Imaju još dvije majice, ali gospoda nisu mogli da sačekaju, nego nisu mogli da sačekaju da... Šta nisi mogla sačekati? Da bi nosili u vrtić. Nisu Dobro, mogli gdje da su te dočekaju da majice? se opere i peru se. Peru se, sada se peru. Aj, jao. Suše se. Ima 6, 7 i Roblox. Ako se suše, možemo da ih vidimo. Donesi ih. Ajde. Jesu stigle majice? Da! Da vidimo, koja je to? 6, 7. 6-7 majica. A druga je A druga? Roblox. Roblox. Imajka. Roblox majica, dobro. Pa ljudi, pišite u komentarima koja je bolja. Da li 6-7 ili Roblox? A uskljena sam. Da vidimo. Ajde, dalje. Šta je još ostalo ovdje? Aj! Vrati na sušenje, vrati Idem na sušenje. da se suše. Evo ovdje, izvoli Miloše. Da vidimo što imamo još. Ovdje. Čekaj Marija. majica. Hulk majica, da vidimo kakva je. To je Miloševo. A da li će Miloš Jao. Da vidimo još. To je moje. A šta je to? Nemam pojma. Okreni da vidim. Obična majica. bela? Dobro. Nije nego plava. Oj. Ajde, sljedeća. Sad Koja je to? slovimo. Da vidimo, okreni. Čekaj, mimo. Mađa ne zna da okrene majicu. Slovane. Evo je. Slovan. Tu piše od koga je. Gdje je sakrio, vidi, ceduljicu. Od druga Lazara. Evo ga ovdje. Ajde, dalje. Evo ga. Dali smo šampon. Ja, Miloše, dobio si još jedan Šampon, da vidimo. Bravo. Čekaj. Šta je to? Otvori ovo, uzela Marija. Čekaj, raširi ovo. Spider-Man. Mama, Evo ga. ima Spider-Man majica. I
Dobro. Bolje ste očuvali za kraj, nisu Da, mogli da, čekaju. da. Evo ga. Čekaj da vidimo. Igra koje se prave sapuni, verovali Kakvi ili sapuni? ne. Pa ako ćeš zatvorimo, da ćeš znati. Zašto je to? Sad Nemoj otvarati sad. Što? Čekaj da vidimo što ima još. Ima ko ti je i to pismo. doneo? Čekaj malo Ko je to donio, Anđela? Evo sad da kažem. Srećan divan dan drugaru Milošu želi Nađa Savić. Aha, da vidimo. Bravo. A Da vidimo želiš što ima šta je još. ovo, Sad kakvi čekaj da vidimo još što sapuni? ima. Ajde. Ima još. Nismo još sve završili. Šta je ovdje ima? Čokolada. I čokolada, dobro. I šta kako se zove ovo? Vodene Vodine bojice. boje. Vodene bojice, dobro. I kupka. Rana, Sonic. Za koga je ranac? Ne znam, Miloš. Miloš je Sonic ranac. Čekaj da vidimo. Kako me pokazuješ tamo? Zid Sonic trenerka. Sonic majka. Sonic trenerka, dobro. Da vidimo. Sonic Mike. Wow, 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 wow. Torbica je najbolja. Okreći da vidimo. Sve I smo Sonic, Evo i je Sonic neka torbica. mjesta za Magiju i Anđelu. Nije ovo je moje. Da vidim Anđela šta si ti dobila. Tvoj posao. Ostaje još poklon za Anđelu. Da, Vidimo. majica. Macu. Jel to bar majica, jesi probala? Jesi Da. probala? Pa kako da uzmem Dobro. ovo? Pa otvori Miki, ajde probaj da otvori. Ajde da otvorimo. Ne može. Ajde sad otvaranje. Čekaj. Idem po makaze. Ajde Dule. Punite. Okreni se vama da vidimo što ima unutra, ajde. Punite. Daj ovdje. Petina. Sačekaj. Pa evo. Ne može tako Ovo treba pocijepat da ćete. skine, ovo treba da Sačekaj. skine. Sačekaj. Kaj? Evo da vidimo. Ovo je moje. Šta je tu sve? Dobro. Ajde. Anđela nemoj da otvori. Polako Dušane, šta ti? Ovo izvuci samo, ovo izvuci. Ima traka, gospodine. Traku presječiš. Čekam traku, da. Presjeci traku, tu, ovdje, ovdje, ovdje. Presjeci makar samo. Ajde. Evo ga otvoreno. Da vidimo. Polako, spada po podu. A, bušilica. Ima metar. Izvuci metar, koliko ima. Aha, dobro, dobro, dobro. Vraćaj sad nazad. Bušilica. Kako se vraća nazad? Čekaj, ja znam. Majstor. Ja sam došla. Vidiš li? A, ima tu krug. Aha, dobro, dobro. Daj mi. Čekaj da Čekaj da vidimo šta još. vratim. Pa šta ste još dobili? Čekaj da vidimo unutra. Sad čekaj. Mora u to da se Evo, znači imaju klešta. Dobro. pao je. Imaju ova klešta. Gdje je? Jedan šaf je pao na pod. Miloš, Ova klešta, ova klešta, ova klešta. Ima ovo. Ima ovo za zavijanje. Evo još jedan šaf. Šaf, to. I da vidimo šta je to. To je bušilica. Ovo je za zavijanje šafova. Da kako se zavija šaf. Klešta. Ajde ima, da li Dušan zna da zavije šaf? Evo Dušan. Ajde ima. I ovako se zavija. Ovdje zavije šaf, Dušane, u ovu. Ajde, stavi šaf. Ajde, evo ga šaf. Ajde sad sa bušilicom. Odozgo, da vidimo. Da li će Dušan zna da zavije? Ajde dole. Šta je sad? Tako, ajde, stisni. Zavijaj. Ne može. Da okreći sad u duša. Čekaj, ajde. Daj mi, ja sam Pusti sad, ajde sad probaj, sad probaj. Nasloni odozgo, ajde. Stisni. Ajde, odvoj, sad na prazno, ajde. Ne umiješ ti da stisneš. Čekaj, ja. Ona treba da se stiska non stop. Vidiš li? Ajde. Stiska non stop, stiska non stop. Ne može. Ne umiješ, daj ja ću. Šta ne Drži ume? ovo. s ovim. Samo što je ovdje drugi deo. O, gledaj, daj vam, ovako. A tu ima drugi deo. Šta će drugi Da, dio? drugi deo. Ajde, stavi. Nisi uprav. Ne, ovaj. A, nije dobar šaf. Čekaj da vidimo, ajde. Vidiš? Aha. Evo ga. Daj mi. Treba drugi daj nastava, bušalicu. peto. Ima li još neki šaf? Ima i ovaj. Daj mi buša. I taj. I ovaj, aha. Ima i ovo. Ne juče da probamo ovaj šraf. Ima li još šafova? Ima još jedan. Da mi šta ide u njega? U njega ide neki drugi. Nije ide isto. Hoću ja da probam. Šta je to? Ajde. Hoću ja da probam.
Ajde, Miki. Čekaj, Ajde, Miloš. Stiskaj. Sad, ajde. Pusti, da ti pokažem. Pako. Pusti. Mora da stiskaš da pustaš, više puta. Ajde, Anđela. Pravo, upravi, ajde. Zavijaj. Vidio? Nije to taj nastavak. Jeste. A? Jeste. Da promijena, drži onda ovako. Daj meni ovo. Znam Evo ga. Ajmo, otvori usta. Otvori. Izvadim zub. Nego nešto malo koči. Ovo sad odvija. Jer može da zavije i da odvija. To je mekma. Da vidimo? Sad smo vratili. Nešto neće da zavije. Daj mi. Čekaj da nađemo drugi nastavak. Koji još ima nastavak ovaj? Ima Daj treći mi daj. treći nastavak, gdje je? Gdje je treći ovakav nastavak? Ja sam u ovo bio stavio. Evo ga treći nastavak, daj sad da probamo. Tu. Pazi na kutiju. Evo ga. Treba mi. Neće da gleda. bušel. Ovo, zavije pa se odvije. Treba mi bušelica. Evo ti bušalica. Kaj? Pusti me. Opa, Anđela otvara već poklon jedan, da vidimo. Ajde. Čekajte! I Marija je tu, da vidimo što ima unutra. Otvaraj. Wow, čekaj, polako da vidimo prvo što ima. Čekaj. Dobro, znači ima neka knjiga. Čekaj. Ima knjiga, dobro. Ja, Imaju neke dvije bočice, jedna mala. Ima jedna čaša. Rukavice, dve kašika. rukavice. Marija! Dobro, rukavice. A šta je ovo mi ovdje? Ovo me je sapun. Ovdje nema ništa. Ovo je To sapun. treba da se pravi oblik ovo. Aha, Ovo je kalup da se Evo da imamo što da ima. Marija! aha. Da vidimo. Evo ovdje ti onako uputstvo. Ima i stikeri za sapune. Da vidimo, čekaj. Uputstvo, evo ga. Čekaj. Moja laboratorija za pravljanje sapuna. Dobro. Da vidimo. Da vidim kako se pravi, čekaj. A tu piše, tu Evo ga. sve. To je to. Evo Miloš pokušava tamo da zavije šaf, nešto mu ne ide. Probaj ručno, probaj rukom probaj. Jo, ovo samo lepi te Pucim pice. da isečem. Nemoj da sečeš sad. Ne smiješ ti, ja ću to da sečem. Šta je ovo? Udesnuju bebe. Ajde probajte još nešto, ti baš još da se otvori. moramo zajedno. Marija, ovo ti ne smiješ. Eto ima neka puzla tamo. Ne, evo može ovo. To je zabavno, može. Ajde otvori da vidimo kako je. Moram smakati se. Zato ćemo... Daj mi Maro makazi. Ajde. Da vidimo. Možeš Anđela. Hoćeš moći? Anđela podsjepa. Samo trahu. Ajde Anđela. Da li će znati Anđela da vidimo? Pazi prste, pazi. Pomozi joj. Daj. Sada će Medena da pomogne. Ajde Evo vidimo. ga. Otvaramo. Stavi na stol ovdje lepo. Ha, Ajde mi ga sad igramo. Ja da sam vidimo. Čekaj. Da vidimo kako se to igra. zeleni. Ajde. Ja sam žuti. Marija, vrati mi obe dve te Čekaj. kockice. I kako se igra sad? Nisam. Ja sam ovaj. Imamo karte. Ovako se igra ova igra. Znači, ja sam plavi, Anđela je žuti, Medena crveni i Dušan zeleni. Sad Anđela izvlači jednu karticu. Ali nemoj da okrećeš, tako, nemoj da je gledaš, samo je spusti tu, dobro? Znači, izvukla je, dobro. Sad Medena izvlači jedno od crvenih. Ajde brže. Dobro, ostale idu ovdje. Dobro, sad Dušan izvlači od zelenih. Ajde. Okreći, samo uzmi. Jednu uzmi, jednu. Ajde, dobro. Staviš i tako. I to je to. I ja ću jednu od plavih, a ja ću ovu prvu. Eto ga, to je to. Sad ćemo da vidimo šta smo izvukli. Svako nek okrene svoju karticu. Tup, i mora da napravi oblik. Ajde, svako mora da napravi svoj oblik. Ko prvi završi tapne na ovu. Ajde, da vidimo ko će prvi da napravi oblik. Čekaj da vidimo. Evo ga. Dušane. Evo ga. A kako? Ko će prvi? Dušane. Šta si napravila? Prva je. Dobro, prva je Medena. Ajde dalje idemo, čekaj. Da vidimo ko će biti drugi. Tata će biti drugi. Anđela drugo, okreni vamo scroll da vidimo da li je dobro. Okreni ovako. Nije.
Dobro, čekaj da vidimo. Anđela je druga. Da vidimo. Dušan treći. Medena ti je pomagala. Dušan, okreni vamo skroz, okreni ovako. I tako, dobro. Dušan je treći i... Tata četvrti. Ja sam četvrti, ali evo ga, uspio sam i ja. Aha. I stisni ovako. To je to. Baš je dobro. Idemo, nova igra. Ajde, Anđela izvlači žutu jednu. Dobro, Dušane, jednu plavu, jednu zelenu. Dobila sam istu. Neću istu da Dobro, ajde slažem. drugu neku, ajde. Dušan, Ja sam isto istu. dobro. Jednu, uzmi jednu. Medena uzme jednu, dobro. Ovo I ja ću jednu. Jel meni ista? I meni ista, kako je meni ista? Svima isto. Dobro, ja sam uzeo novu sad, ajde. I ja. Pokreni je. Okrenuo sam je, ajde, ja krećem odmah. Ne može. To nije fair, to je varanje. Čekaj. A, A gdje mi je Evo? Prvi sam sad ja. Anđela druga. Medena treća i Dušan nije uspio, Dušane. Dole, evo ga, evo. a. Ajde. Kad si ti da preuzme? Dušan je dobio moj oblik od malo prije. Anđela je to, Ajde, zvon Medena je ovo. Dobro. se. A, Medena nije dobro. Šta je pomiješala, Dušane? Ovo pomešala je usta. Aha, sad je znači dobro. Medena najgora, Dušan pobedio. I ovo si i oči je pomešala. Pa, Ovo je bilo ovako, a trebalo ovako. A ja. Znači, Dušan, nisi najgori, dobro je. Ajmo sad, svaku po jednu karticu. Anđela je uzela, ja ću ovu. Ja ću ovo. Neću ova već bila, ja ću ovu. Možda je ova bila, čekaj. Ja ću ovu, evo sa srcetom. Ja ću ovu, ajde Dušan, koji si ti uzeo? Vidim? Koji si dobio? Ja sam dobio ovo. Dobro, Medena, koji si ti dobila? Evo ovu. Medena tu, ajde krećemo. Krećemo, imam ovu sa srcetom. Čekaj. Ja imam ovaj neki. Ti, gotova? Anđela je završila, dobro. Vidim još ja. Nemoj, Maro, stani. Ja sam prvi. Ja sam završio. Ja sam prva. Evo je, Medena. I Dušan je završio. Nisi udario? Udari. I Dušan je zadnji. To je to. Gdje su sada pokloni? Evo ih. Ajde sad, složi ih na 100 da vidimo koliko ih ima ukupno. Ajde. Ajde. Dobro. 1, 1, dobro. 2, 2. Idemo dalje. 3, Ajde, brže. 4, Ajde, kao da radiš u prodavnici, ajde. 5, Dobro. 6, Sad da prijako ovako. 7, 6, 7. 8, Dobro. 9, 10, 11, 11. Anđela, gledaj šta si uradila, palo ti je. 11, Moraš lijepo da slažeš. 11, Ajde sad, u drugu turu. Koliko ima tu, prebroj? 12, 13, Opet će ti pasti. 14, 15, 16, Au. 17, 18, 19, 20, Aha. 21, 22. 23, 24, 25, Mama ga lepo složila. 26, 27, 28, Dobro, dalje. 29, A pas će ti opet stavi 30. sljedeću kulu. Dobro, sljedeća kula krene. 31, Ajde. Dobro, vrati, ajde. Da idemo dalje. 32, 33, Dva kačketa, dobro. 34, 35, Dobro, 36, 37, ajde. 38, 39, 40, 41, Dobro, dalje. e, Ima li još stvari? 42, Dobro. 43, Brate, ništa lijepo ne slaže, sve si sad napravila u žugu. 45, 46, 47, 48, 48, ajde sad te velike stvari, te krupne, to. 49, 48, ajde, 48, Marija prekini. ajde. 48, 49, 50, Dobro, dalje, brzo reda. 51, 52, Dobro.
53, Dobro. 54, Šta još ima? 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, Dobro. 64, 65, 66, 67, Nije, to je 66, ovo je jedan poklon. evo 66, A dalje, to ništa. A daj, ostalo. 66, 67 Opet 67. i 68. A ovo 69. 69, da, A lopta? 69. I lopta 70. Koliko ima poklona? 70. Anđela, ko dobi više poklona? Dušan i Miloš? Miloš. Ko je pogodio Mariju? Maro? Ko te pogodio, Maro? Sad čim te pogodio? Sa loptom, evo ti, ajde ti njega sad gađaj. Pogodi ga. Ajde, nemoj da se braniš. Opet ga pogodi, ajde, opet. Ajde, idemo zajedno. Ajde, zajedno. Aha, sad, Mara, ajde. Bravo, Marija. Dobro je. Ajde, sad, stanite lepo. Gdje? Sedite lepo, Anđela, ajde. Odjavljuje se video, ajde. Stanite tu. I to je bilo to što se tiče ovog videa. Dobro, koliko je bilo poklona ukupno? 70. Bravo! I kome je sljedeći rođendan? Mariji. Ne, Dušanu. Pa Dušan je bio. A ne, Mariji. A tati? Onda tebi. Pa Prvo je meni, Anđela. A? Meni 22. marta, Marije 30. i poslije tebi u maju. Sljedeći je meni. A Dobro. tvoj je bio sad u videu, sad si dobio poklone, Dušan. A nisam napunio 7 godina. A da, ti puniš kad? Kojeg dana? U petak. 20. marta. Da, ljudi, 20. marta je Dušan rođendan, ali smo slavili malo ranije. Tako da sada svi šta? Lajkujte i subscribe-ite se. Idemo do koliko? 400.000 subscribera. Brzo ljudi, bacite like da bude 1000 lajkova kao i prošle godine kad smo otvarali poklone, jel tako? Da. Sad će se pojaviti ovdje jedan naš prošli video, a ovdje video sa kim? Sa samom s gengom! Tako je. I... Ćao!